Gospode Isuse Hriste, Bože naš, blagoslovi hleb i vino sije duhom Tvojim sjatim, sveg dan i njih prijesno i vo vijek i vijeko. Amin. Gospode Isuse Hriste, Bože naš, blagoslovi hleb i vino sije duhom Tvojim sjatim, sveg dan i njih prijesno i vo vijek i vijeko. Amin. U slavu i čast svetim besrebrnicima, ko smi Damljanu, prinosim Ti sija, Gospode, žertvu siju, se ščedre, Gospode, žertvu se i prenebesni Tvoje žrtveni. Amin. Sijati mučenici, že dobre stradalče stvovavše i vjenčavše sja, molite sjako Gospodu, pomilovati sja dušam našim. Slava Tebje, Hriste Bože, apostolom pohvalo, mučeniko radovanije, i že propovje Trojica jedino sušnaja, i sa jelikuj djeva imje vočevje, i rodi sina Emanuela, Boga že i čelovjeka, vostokim ja jemu, jego že veličajuše djevo ublažaje. Slava Otcu i Sinu i Svjatomu Duhu, molitva misija tih besrebrenika Kozme i Damjana milostive, očisti množestva sogrešeni naši. Poštovani gospodine Milane i ostalo medicinsko osoblje, lekari, u ime svog budućeg kolege, teologa Lazara i sve lično ime, želim sad par reći da vas pozdravim na ovu lepu svečanost i drago mi je što ste nastavili da slavite lekare, besrebrnike Kosma i Damljana. U našem srpskom narodu i uopšte u pravoslavnoj crkvi slave se dosta i veliki su zaštitnici, posebno svakog onoga ko se moli za zdravlje i pomoć. Zato blagodarim što ste nas pozvali da i mi uveličamo i da učestvujemo u ovoj svečanosti. Sa željom da vas Gospod blagoslovi, da nam poživite na mnogo leta i godina i u miru, zdravlju, sreći i napretku. Ja se često suočavam sa pitanjima zašto mi lekari slavimo ovu slavu kad su vera i nauka odavno odvojene i, da kažem tako, međusobno postavljaju sasvim drugačije shvatanje ljudske prirode. Međutim, mi lekari, bar većina nas, ne insistiramo na odvajanju nauke i vere. I mogu slobno reći naprotiv. Ja često ponavljam da duhovnost daje smisao značenju života i ova naša slava i ovo naše okupljenje je po meni jedna odlična prilika da se ta veza između duhovnosti, između kvaliteta života, između mentalnog zdravlja i generalno gledano te neke životne filozofije adekvatnije naglasi. I bolest, kao što svi znamo, ne lišava čoveka slobode da bira između vere i nevere, već mu samo pomaže da taj izbor napravi svesnije i odgovornije od zdravog čoveka. Tako da, mogu da kažem da u naučnoj medicini ne postoji statistika o većem preživljavanju verujućih bolesnika, ali većina lekara se, među njima i ja, se slažemo da verujući ljudi podnose bolest sa većim trpljenjem i možda upravo to neko religiozno iskustvo pomaže verujućim ljudima da se sa poverenjem odnose prema lekaru koji ih leči. Zato mi slavimo Svete Vrače i slavit ćemo Bože zdravlje još dugo godina i ja vam, svim mojim kolegama, želim sreću slavu, jedan ispunjen dan danas i čitavom kolektivu puno uspeha, sreće i zdravlja nadalje. Ja ću polovinu kolača predati službi za zaštitu zdravlja dece, koja će sledeće godine biti domaćin slave u našoj ustanovi. Hvala, ste ponovno.
Hvala. Ajde, izvolite.